10 vrsta, takođe i vina koja su opisana u našoj karti pića, znači i opet završiti sa hranom. Znači sve smo gledali da bude sa podneblja Srbije, znači ništa nema strano, svaka čast, svaka zemlja svoje zemlje, ali mi gledamo da to srpsko ostane ovde, jer zamislite sad da iz ove furune iza nas neki majstor vadi picu, a bolje da izvadi vruć hleb ili vruću pitu. Tako da imamo ono što smo smatrali da je kvalitetno iz nekog određenog kraja iz Srbije, odatle smo ga i nabavljali. I opet smo i tu bili, baš smo imali jak kriterijum kako to da odaberemo, šta se nama sviđa i dobro su odabrani ovi primjerci koji se mogu vidjeti u svakom uglu, koji se mogu vidjeti pod tremovima ovih pomoćnih zgrada, ako se one tako već zovu, odnosno tako su se zvale. Vi ćete ih obeležiti, jer oni svakako mogu biti i ličiti na neke muzejske eksponate, te ćete vi možda imati titulu čoveka koji ima zaista dobar muzej na otvorenom, pored ovakve Zornića kuće za ostale usluge. Ali me interesuje, recimo, da li planirate, odnosno do sada ste ostali dosledni. Niste narušili ni biljni ni životinski svet koji ste zatekli ovde. Možda ta neka divljać je istrebljena koja je ovde šetala na samom početku ili je bilo jako zapušteno. Ko vam dolazi? Pa dolaze fazani, dolaze zečevi, znači nismo mi njih istrebili, trebili svi drugi dok nismo došli. Da. Mene interesuje koliko ljudi brine o izgledu ovog domaćinstva. Mi smo došli u neko sasvim, da kažem, nedefinisano, odnosno vreme koje nije određeno za upeglavanje i dočekivanje ljudi, jer se danas u Beogradu i tekako radi i negde smo na sredini prosječnog radnog vremena ovde, pa mi recite da li vi to od ujutro do uveče gledate svaku biljku, svaki ugao i koliko je potrebno pažnje ili to u prirodi nekako drugačije ide? Prvo bih hteo da kažem da svi ljudi koji su došli ovde, oni su željni odmora i da na neki način napune baterije da bi bili spremni za narednu radnu nedelju. Tako da mi gledamo sve što se radi, da se radi pre podne do nekih 12 sati i ponedeljkom kada je inače neradan dan. Znači da ipak ljudi kada dođu ovde da čuju samo ovu etno muziku koja je pažljivo birana, da čuju žubor vode i da čuju crku ptica, njištanje konja, znači da se ne čuju neke mašine i ono što bi ih na neki način i opravdano iritiralo. Znači, opet bi onda pritom hteo da napomenem da je znači ponedeljak neradan dan, jer imamo slučajeva da ljudi dolazi ponedeljkom, ali su im svakako vrata širom otvorena, znači kapije su otvorene, mogu da prošetaju, da pogledaju, s tim što restoran kao restoran ne radi. Znači, uglavnom gledamo da ponedeljkom zategnemo sve što se tiče tog, znači, šišanja trave, orezivanje drveća, a inače, pošto je i sušna godina i dosta imamo drveće koje je jesena zasađeno, onda uveče gledamo da zalivamo da bi to drveće, odnosno rastinje, što više upilo tu vodu, a i opet kada nema gostiju. Ja moram da zaključim da ovo osoblje nije moglo da ima veću sreću nego da radi na ovakvom imanju. Ja se nadam da ćeš dobiti uskoro možda i neke koji će se javiti da volontiraju na ovakvom imanju. A do tada, da li možeš da mi priznaš da li si imao neke neprilike, odnosno neke situacije koje su narušavale svu ovu ravnotežu i harmoniju koju smo mi ovde zatekli?
Pa pravo da vam kažem, nismo imali ništa. Znači i gosti su nam stvarno fini, sa time mogu samo da se pohvalim. Znači, ne znam tačno na što se misli, ako ste mislili na goste ili na ljude koji dolaze, ne. Pa na bilo šta što može da remeti Ništa, stvarno. vaše obavljanje, vaše misije. Čak što misije. Komšije kada su htele da žanju pšenicu ili da baliraju, dođu da pitaju da to odrade ujutru, da ne bi prašili kada su gosti tu i stvarno nemamo nikakvih problema. Znači, čitavo selo je doprinelo da Zornića kuća i ovaj kraj još malo pa postane crvenim slovom zapisano na turističkim kartama ne samo naše zemlje, već i turista koji bi sigurno bili zainteresovani da u okviru neke rute posećivanja Beograda i okolnih mesta dođu i do ovog mesta gde mogu zaista da dobiju predstavu kako je Srbija izgledala skoro, ne svako, ali skoro svako drugo ili treće domaćinstvo u Srbiji pre recimo 30 do 50 godina. Pa mi se nadamo da su svi doprinjeli, jer nismo imali makar saznanja o nekih situacija da je neko nešto loše rekao ili loše uradio. I mi inače vrlo rado primamo i sugestije, jer one samo mogu da nam pomognu u našem daljem radu. Takođe se, brati, ja trudimo da svim ljudima ukažemo dužno poštovanje. Trudimo se da ne budemo restoran kao što su i ostali drugi. Sedi, jedi i odi. Znači, želimo da se ti ljudi što duže zadrže ovde, sa svakime podelimo ono što se kaže čašicu razgovora, čak što više dosta ljudi kada se najede prilegnu tu na ove naše ćilimčiće, a po neki i zaspu. Dokle to gostoprimstvo Zornića stiže? Do istine da mnoge specijalitete Denis Zornić rado i sam pravi u ovom domaćinstvu, a vi ih takođe možete probati. I hleb sa zrnevljem, i kozji sir u ulju, i sok od latica ruža, a tek slatko. Ništa u ovom ambijentu ne podsjeća na savremeno, moderno i trendi. Kad ovakav sklad postoji, takvo podsjećanje nam nije ni potrebno. I igraonicu i jezero pravio je Denis sam, misleći na najmlađe koji ovde zaposleni uvode u čarobni svet i život različitih ptica, patuljastih koza, poni konjića, kao i onih većih na kojima se može naučiti jahanje na delu domaćinstva odvojenom za to. Mislili su Zornići na lep dan koji vam počinje samim ulaskom na ovaj salaš. A lep dan koji doživite, pamti se i onda se planira i iščekuje novi, isti ili barem sličan. Planirajte i vi, a Zornići vas čekaju da uživate kao njihovi gosti, ali i da utvrdite zajedno pravila jednostavnog života i složite se da su vidljivi i jaki razlozi zbog kojih se ne samo kod nas, već i u bogatom, bližem i širem našem okruženju ljudi vraćaju zemlji, prirodi i miru sve više. Zbog onih koji uživaju u delima 9. umetnosti, edicijom Veseli četvrtak vratili smo dobro poznate strip junake u vaš grad. Svakog četvrtka novi junak.
Biljne kapi Femisan A efikasno ublažavaju bolne i neredovne menstruacije. Normalizuju hormonski status. Pogoduju smirivanju upale jajnika i materice. Pomažu u lečenju sekreta. Postižu izuzetne rezultate kod cisti na jajnicima i mioma na materici. Pomažu kod nekih oblika steriliteta.